Šta knjižara Bubamara nudi u okviru novogodišnjeg programa? Knjižara Bubamara u okviru novogodišnjeg programa nudi kao i uvek igračke za dečake, devojčice, slikovnice, bojanke, svašta po nešto i za male i za velike. Kako izgledaju ukrasi kod vas? Kod nas novogodišnji ukrasi izgledaju pa svetleća dekoracija. Nemamo nešto veliki asortiman ove godine, ali imamo jelkice, deda mrazeve, dosta toga je izašlo već iz prodaje, irvasi, lampioni i tako. Ima dosta u ponudi, svetleća girlanda, venčići novogodišnji, imamo dobre sveće. Šta se najviše prodaje od novogodišnjih ukrasa, s obzirom da vidimo ovdje irvase? Najviše se prodaje pa novogodišnje kugle, koje su onako malo nesvakidašnje, sa dosta štrasa, sedefa u sebi, svetleće jelkice koje su aktualne za prozore. S obzirom da je epidemija, da li prodaja ide dobro ili je smanjena u odnosu na prethodne godine? Pa za sada je smanjena. U principu prodaju se igračke, prodaje se nakit, ali da je neka velika navala, ne baš. U vašoj ponudi imate i satove, aksesoare, da li to ide dobro? Pa znate, u principu satove imamo u ponudi ženske i muške, ide solidno, imamo Q&Q, imamo Daniel Klein, imamo baš lep izbor satova. Kako biste vi ukrasili svoj dom i šta je preporuka za vaše potrošače i sve gledalce? Pa preporuka je da svi budemo malo više pozitivni i da se rasteretimo, pa ajde da baš bacimo akcenat i na dekoraciju. Može to da bude i ručne izrade, ne moramo sve da kupujemo, ako nismo u mogućnosti, prosto da budemo raspoloženi malo više. Možda je ove godine najaktuelnija bela boja na jelkama, jer vidim i po prodaji da bela boja je baš dosta zastupljena. A kažite mi, šta biste vi sad od ovog vašeg asortimana izabrali, šta biste gde stavili? Stavila bih irvasa, stavila bih deda mraza. Imamo mnogo lepe figure. One jesu u prodaji 3000 dinara, ali su stvarno, mislim, prelepe. To kupite i ako vodite računa, traje godinama.